znaš. Kako preživjeti u morskoj divljini? Morate imati prvo ovaj švajcarski nožić. Znači, ovo mi je školjka, lepka. Ona je sad malo diše. Jedni zajedno sam se. Kućemo drugu. Znači, odmah ispod nje stavite ovako. Nožić. Ova je čvrsta. Zalepila se. Evo. I odlepite. Malo operite. Ovako uzmete. Očistite. I ovo meso, to meso se upotrebljava za jelo.